Prvo se zahvalim što ste zaista došli, što ste se odazvali na zakazanu konferenciju i da vas ujedno pozdravim sa ciljem da sarađujemo što bolje u budućnosti. I jedan od povoda je za konferenciju za štampu današnji vreme, ovih dana obeležavamo 5 godina od formiranja naše stranke. I aktualna pitanja koja se dešavaju u Skupštini opštine Pirot, odnosno u našoj opštini. Kao predsednik opštinskog odbora Socijaldemokratske partije u Pirotu, mogu da kažem da smo na našim sednicama razmotrili sve dosadašnje naše aktivnosti i rezultate i postavili nove ciljeve za budući rad. Sumirajući rezultate, zaključili smo da smo dosta radili kao mlada stranka, postigli smo u nekim oblastima bolje rezultate, negde slabije, ali u celini smo zadovoljni. U vezi s tim mogu da kažem da učestvujemo, participiramo u vlasti kako na republičkom nivou, tako i na lokalnom nivou. U Republičkoj skupštini imamo 10 poslanika, u lokalnoj skupštini imamo 1 odbornika. Ovih dana je aktuelno zakazivanje sednice Skupštine opštine Pirot i razmatranje sa posebnim tačkama dnevnog reda, razmatranje budžeta za narednu godinu i razmatranje stanja u privredi opštine Pirot. Bilo je inicijative da se zakaže vanredna sednica povodom pitanja razmatranja 1. maja, ali sada vidimo da je na dnevni red za narednu sednicu ovo pitanje postavljeno, ovaj problem, kao jedna posebna tačka dnevnog reda, što je jako pozitivno. I smatram da ćemo mi konstruktivno učestvovati u radu povodom ovog pitanja. Smatramo da je to jedno važno pitanje, jer u privredi Srbije, u privredi opštine Pirot je takva situacija da je u periodu privatizacije sa privredne scene zbrisano skoro 20 preduzeća koje više ne postoje. Veliki broj radnika ostaje bez posla. Zbog toga treba da razmatramo uvek ta pitanja koja se tiču naših ljudi, naših radnika, porodice i tako dalje. Slogan naše partije, ljudi su preći od velikih reći, nije samo fraza ili foskula. To je naš zadatak, da se zaista brinemo o našim ljudima i da se borimo za svako radno mesto. Pravo na rad je jedno od suštinskih i životnih pitanja i mi ne možemo preko tih pitanja preskakati i razmatrati ih nekad ovako, nekad onako ili... Zaključili smo da ovo pitanje treba se razmatrati dok ne bude kasno, jer imamo situaciju u 1. maju Ahamuri, kakvo je stanje sada, Tigar AD i to su i još neki privredni subjekti o kojima zaista treba da se potrudimo. Kakve ćemo rezultate postići, to zavisi od nas. Da li ćemo biti snalažljivi da uspostavimo kontakt na republičkom nivou, sa Agencijom za privatizaciju i sa drugim subjektima na republičkom nivou, a sve sa ciljem da se potrudimo da održimo postojeće kapacitete i da se potrudimo da stvorimo nove kapacitete, kao što je, na primjer, situacija u 1. maju ili Tigru, gde se može još uvijek zapošljavati ljudi, znači može se povećati broj zaposlenih. Svaki zaposleni čovjek, bar jednom da zaposlimo, to je uspeh u ovom periodu, kakva je situacija. Ne možemo da se oslanjamo sve sa strane, moramo da i mi uložimo svoj maksimum. Naša partija, Socijaldemokratska partija Srbije, na čelu sa Rasim Ljajićem, je ovim pitanjima uvek posvećivala pažnje i dosledna je u tome i traži od svih nas da se u svakom pogledu i na svakom mestu borimo za to. U tom smislu će i naš odbornik, doktorka Suzana Stanković, učestvovati konstruktivno na sednici Skupštine kada se ovo pitanje bude razmatralo i
Kada se obrazloži budžet, zauzit će se tamo stav kako on po svom nahođenju ona zna, može, ima i tako dalje.